Jovan Marković iz Užica i Nataša Vodeničar iz Pančeva. Sledeći su par na sceni. Jovan dolazi iz Užica, ima 22 godine, u timu je kod Marije Šerifović, Dželan Lončarović, njegova prva pesma, Nikome ni reč. Ovde je Jovanova verenica. Se bojiš? Da. Hajde da ga slušamo, neće ništa. Koliko želite, toliko nemam te, i svaki korak s njom, kad tebi vrati me, nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj, nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, sam bio tvoj. I šta nam ostaje od ove ljubavi, kad ono najlepše nismo doživeli. Nikome ni reč, kad potonem u bol, da voleo sam te, a nisam bio tvoj. Nikome ni reč, tvoj. Daj zažim ovaj mrak, da preživim ovu noć, ne bi mi osvanulo bez tebe ovo svanulo. Nikome ni reč, kad potom tvoj. Nikome kad znaš da nisam bio jak, i samo laku noć poželi mi za kraj. Hvala, bio je to Jovan. Sada idemo iz Užice u Pančevo, Nataša Vodeničar, 37 godina, u timu Ane Bekute. Severina Kojić, imaš pravo. Njena pesma, ovde je Natašina drugarica. Tako je. Znate se dugo? Ne, čitavih meseci i po dana. Jer ja to kažem korona prijateljstvo. A znači ovo je covidno prijateljstvo. Covidno prijateljstvo. Da, nešto ne. Dobro u svemu ovom lošu. Mogla sam, mogla te čekat noćima, dok mi se svijest ne okrene pred očima. U mišju rupu znala sam pobić od tebe, kad čujem kako vrata vičeš, goni se. Kada si se milovati nekad dao, kao da sam ježa tad je gladila. Tek sad vidim da sam sebi, a i tebi uvijek htjela dobro, loše radila. Imaš pravo, možda problem je u meni, što i ove noći ideš drugoj ženi. Varaš, a ludo si bolje. Imaš pravo, dragi, u meni je problem, što si navukao me na svoje demone. Sludio mi i život i hormone. Ja sam kriva, zašto više da se lažem. Problem je u meni, ali sad je kasno da ti zube pokažem. Zadovoljna. Mentorka aplaudira. Tako je. I Nataša je prezadovoljna mentorom. Jeste. Baš kaš. Imaš pravo, možda problem je u meni, što i ove noći ideš drugoj ženi. Što me lažeš, varaš, a ludo si volje. Imaš pravo, dragi, u meni je problem, što si navukao me na svoje demone. I život i hormone. Ja sam kriva, zašto više da se lažem. Problem je u meni, ali sad je kasno da ti zube pokažem. Bravo! Hvala, hvala, hvala,
Nataša, idemo ponovo u Užice, Jovan Marković. Pesma Dina Merlina, jel? Da. To je grupa Merlin, u stvari. Jel Sarajevo, gde je nekad bilo? Slobodno si joj kao kranom, pustite vi mene. Kako ste se vi uplašili? Da. Skoro suze. Jel Sarajevo, gdje je nekad bilo? Jel se mome srcu učinilo? Jel se šta promijenilo? Jel mi radska voda presušila? Jel mi stara mati ozdravila? Kada vam vi dolazite? Iz Užica. Iz Užica. Koliko ste u vezi već? Dve godine. Dve godine. A on je ovako vesel, mama, po filmu. Da. Energičan. Energičan. Kad u noći čujem ti korake. Ja ništa ne osjećam ovog dečka, ništa ne osjećam. Nekad mi liče na stope stare majke. Liše žuti, a ja žuti, moja nisi, srce sluti. Jel Sarajevo gdje je nekad bilo, ili se mome srcu učinilo, jel se šta promijenilo? Presušila, je mi stara mati ozdravila, je me draga ostavila. Je me drago gde je nekad bilo, ili se mome srcu učinilo. Je mi ljatska voda presušila, je me draga ostavila. Hvala. Idemo dalje, ponovo Nataša iz Pančeva. Jelena Rozga, to je brža pesma koju peva Nataša. Nirvana. Jeste, sad će svi pasti u Nirvanu. Jel hoće? Oda. A ovo mora bude neka energijska Nirvana, ne smije da bude ona... Oda. Oda. Nirvana, opušteno čekam te sama, ovu noć. Nirvana, isto mjesto, ista budala, kad ćeš doć? Ma uđi ko pobjednik na svoje i uzmi što je tvoje s dozvolom. Pa dođi ko slavljenik na tortu i uzmi mi ljepotu napokon. Znači, je li vam pevala malo, Nataša, kao jeste, novo pečena drugarica? Jeste, i uživala sam zaista. Pa drago mi je. Jer je ona onako baš energična. Nirvana, opušteno čekam te sama, ovu noć. Nirvana, isto mjesto, ista budala, kad ćeš doć? Na glasu ko žena od afera, u stvari tvoja cijela odavno. Polako me nosi atmosfera i jedno u dva tijela da budemo. Nirvana,
1, 2, 2, 2, 3. Držali ste pažnju stručnom žiriju, to je sigurno, a kada su glasovi u pitanju, 3, 2 u korist devojke, u ovom slučaju, to je Nataša Vodeničar, koja dolazi iz Pančeva, Anina kandidatkinja, eto, čestitamo na toj blagoj prednosti. Dobro večer svima. Dobro večer, ali svakako izvestan baraž. I Jovan Marković, Užice, Marin predstavnik, pa, dobro. Eto, tako stvari stoje. Niko nije ispao, da, to je dobro. Evo, krenut ćemo ovog puta od sne... Ajde od Viki da krenem. Viki nije dala glas nikome. Meni je sve ovo generalno u paketu bilo malo dosadnjikavo. Iako je kandidatkinja broj 2 imala veći žar, veću energiju, ali te ništa nisam razumela. Prvu pesmu pogotovo, a sad i nerazumno i falš i... Koliko si glasova dobila u prošlom krugu? 4. Tako je, bila si fenomenalna. Ne znam šta ti se sad desilo. Meni se to ništa nije dopalo. Možda pesme, možda su... Pa ne znam, ne znam, neću da idem na to. Da li je pesma, da li je izbor, da li ti nije dan, da li ti je trema, da li su ženski problemi. Šta god da je, nije bilo dobro. Za moj ukus. Za tvoj ukus, dobro. Tako je. Što se tiče kandidata broj 1, ti si bio precizniji, tačniji i onotonski, ali dosadno. Ravna linija, ništa ne emituješ. Ne kažem da si zaslužio da prođeš sa jednim glasom ili bez jednog, daleko bilo, ali baraž, to je to. Dobro. Hvala. George? Kandidat broj 1, Jovane, ovo su pesme koje su za tebe mači i kašalj, realno. Ja... Znam da ti možeš da sve to pevaš mnogo žešće. Ne znam šta ti se desilo. Kao fleka. Iskreno, ne znam, baš, evo i ja... Kao da si, kao da te neko... Ali kao da te neko terao da peva. Ja, majke mi sam iznenađen. Ti si recimo jedan od kandidata iz Srbije za koga sam ja navijao. Zato što vas je malo takvih. Meni se sviđa tvoja boja glasa, ali... Druga pesma, ajde još i Đene, međutim, kod Dina Merlina, dok ne krene ono dup, dok ne krene koračnica, ti ne akcentuješ tačno reči. To je moja osnovna zamerka. U prvoj pesmi niđe energije. Što se tiče kandidatkinje broj 2, nemoj nikad više pevaš Severin. Nikad više. Ako je ne deti, po meni, to je moj utisak, veruj mi, to treba malo drugačije da ide što se mene lično tiče, ali druga pesma me je kupila. Krenula si onako malo kao iz prikrajka i onda što je kraj bio bliže, ti si bila sve nekako jača. I tu si me zabola i dobila si svetlo od mene. Mislim da si lošija nego u drugom krugu, to je moje mišljenje, ali evo ti glas od mene. Hvala. Dobro, samo da kažemo kandidatima novim da je ostalo još 7 dana da se prijavite do 20. juna. Znači, pošaljite prijavu, ime, prezime i vaš e-mail, odakle dolazite, godine i mi ćemo vam povratno vratiti instrukciju kako da pošaljete vaš klip i vašu numeru. Znači, zvezdegranda@grand.rs. Jelena, izvoli. Dobro veče. Dobro veče. Evo Jovana, da krenem. Jovane, ništa nisam osetila večeras. Bio si jedna ravna crta. Ne znam da li postoji neki razlog. Ja znam da ti mnogo bolje emocionalno pevaš. Znači, više izlazi iz tebe energije koja nas gađa i dotiče. Sada se, kao da smo imali zid između. Šta se desilo? Pa ne znam, iskreno. Nešto mi je takav dan. Ne znam. Jel sve okej generalno? Ništa se strašno nije desilo. Nije. Zato što ti izvučeš dok pričaš kao da... Da ti nije ni do čega. Dobro. Sve je okej, ali nešto mi je cijelu noć, niti sam mogao da spavam. Baš sam nešto trema. Trgni se, dječače. Trema. Dobro, desi se, svakom dođe. Svakom dođe, ono da ne osjeti. Ja sam obično takva kad sam na dijeti. Ne, ni bukvalno ravna linija. Sve može, ne mora, ali bilo je onako, pazi, ti si jako dobar pevač. Pogotovo mislim da je loš izbor druge pesme, zato što nekako tu baš treba duše za Merlina, one bosanske, sarajevske, a ovde baš nije bilo dobro. Zbog toga ti nisam dala glas. Sa druge strane, Nataša, kad si krenula kao ptica da letiš u koreografiji na početku prve pesme, ja sam rekla, evo ga, i još jedan debakl u najavi. Ja ništa smešnije
i idiotske nisam videla. Ja ne pretenujem, najde. Brojali smo onda vežbe. A onda, ja iskreno, ne znam zašto, mislim da je ovo tvoje najbolje izdanje ikada. Ne znam zašto. Ja sam ti verovala, imala si izraz, imala si energiju, imala si stav. Pa druga pesma, pogotovo druga pesma. Nisi čak ni puno falširala, moram da ti kažem. Pesma i od Severine koja mora da ima izraz jedan specifičan, jako je teško pevati te pesme. A druga pesma, Nirvana ili Nirvana od Jelene Rozge je jako, jako velika koska i teško ju je pevati. Ne može svako da je peva, a da ne zvuči rogobatno i smešno. Čak i ona zvuči iritantno na momente kad peva tu pesmu Jelena, ali to je ona. Ti si to odradila super. Jeste. Bravo, Nataša. Hvala. To samo Viki nije čula, ali dobro, nema veze. Bravo, Nataša. Snežana, izvoli, ti si krenula. Jovane, ja neću da ponovim ono što je Viki kazala, jer apsolutno isto mislim. Samo ću reći da mi je mnogo žao kad prepoznam dobrog pevača koji izađe tu i ne pokaže baš ništa od toga što zna i što se negde i nazire da možeš. Negde ti želim sreću da prođeš i da pažljivije odradiš u sledećem krugu ako prođeš. A što se tiče Nataše, bila si mi interesantna u drugoj pesmi. Samo bi pohvalila tu tvoju energiju i ponašanje na pozornici. Pevanje mi se nije dopalo. Izvini, molim te, ali takav si utisak na mene ostavila. Svakako ti želim sreću. Dobro, Bosanac. O, evo, meni to nije ni valjalo ni jedno ni drugo. Ja sam dao glas jednom i drugom zato što poslušao sam Popovića. Šta me košta da dam glas? Šta si mene poslušao? A ne, ti kad ono kritikuješ, kaže, sad falilo, pa što nisi dao, pa mogo si to. Ali bez zezanja. Jovane. Sve su ti rekli. Nisi bio dobar, nisi bio sjajan, imao si falševa, sada ne nabrajam ovdje, sitna knjiga, svašta kaže. Što se tiče druge kandidatkinje, meni to bilo malo usiljeno, malo više usiljeno, pogotovo prva pjesma. A vežbali smo tako kao malo naročito, agresivniju glumu. Okej, okej. Da, to, nije možda original to je, takav. Ne, ja se ne držim nikad originala. Ja gledam šta mene gađa. Mene nije pogodilo. Naročito u prvoj pjesmi ti vokali, insistiranje na tom nije važno. Tebe, mislim, meni se to nije dopalo. Dobro, čujemo mentore. Ana, izvoli. Užičanine, Hercove, bio si onako, radio si sa pola tvoje snage. Ja te odlično znam jer si bio kod mene u prošloj sezoni. Ali saberi se do baraža, imaš vremena i verujem da ćeš briljirati. Navijam za tebe. Nataša, ja sam prezadovoljna kako si ti i s kojom energijom i sve ovo večeras uradila. Meni si zadovoljila Hvala. Dušu i svaka ti čast. Hvala puno. Dobro, Marija. Sve su ti rekli, Jovane, i za sve su u pravu. Pa svestan sam svega. Probudi se, ako nećeš da se probudiš, idi kući sad odmah. Da. Okay. Imaš vremena. Natoš, dobro si bila. Dobro si bila. Dobro je bila. Dobro, dobro. Dobro. To što Viki nije čula što sad ovo... ove ovako... Pa ona to ne razume. Ne znam nešto. Da. A mogla je da da glas. Ja to ona je to ne razume. To. Pa zato mi nije. Šta je koštalo da da glas? Ja razumijem da Snežana... Snežana također. Ona nema pojma s tim pesmom. Ali Viki je trebala da glas. To je muzika koju ja pevam. Ja i tekako to razumem. Ali kad je nešto falš, falš je. Kad nije dobro, nije dobro. Šta je falš? I što ja volim kad vi komentarišete naše glasove. Jovane, probudi se, slušaj šta ti kaže tvoja mentorka, imaš vremeno do baraža, a što se tebe tiče, Nataša, evo vidiš, podeljena su mišljenja, nekom se dopalo, ponovi to, za nečiji ukus možda treba drugačije, ne znam koliko imaš vremena da menjaš stil, ali nije bilo tako loše, to kažu i glasovi. Hvala. Hvala.